jeste bre ljudi, evo nas ponovno u Young Gamesu i danas ćemo ljudi igrati Garry's Mod, da već čuli, igramo Garry's Mod i vidite mi možemo da lečimo, mi smo cheateri, ali ipak imamo neka stranja ovako, tek da pita malo ovo, jer nema toliko jak komp da može. Evo ga, na primjer, imam tu neke stvari. Half-Life. Ja ne volim Grand. Ovo su neke stvari. Kao neke... neka sranja kao... Kao alani i te gluposti. Ljudi, šta ćemo mi raditi u današnjem Garry's Mod? Pa ništa, letet ćemo jednostavno. Vidjeti, imamo ovu pušku. Go sam polomio noć. Čekaj, samo da uzmem još nešto. Sada pakinku ovu. Napravit ćemo jednog žompa koji će krenuti na nas. Biti. Zato možemo da i zombi! Maš bre kurac zombi. Idi zombi jedan. Ja. Sad ću da ga jebe. Da te jebe. Drži da te jedan zaboj. Daj bre. Prođi pitanje, govori se ja. A ne se zbog pošalj i barem pitanje